Ti samo izlazi od sveta igrača što je sve kezak od 200 godina. Ne mogu ja da što je to. Ti samo izlazi od sveta igrača što je sve kezak od 200 godina. Ne vjeru se kada. Kad se spusti u nogu. Ajmo, Orlovi! Luka! Ja, ja, ja. Što se rekli, u jednom je na ovoj godinu,
Pavle, sad sprem. Sad je prošao prvo godine. Da, da, da. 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 Da, da, Ajde, ajde. Ajde, ajde.
Vrati ga za Bivić! Bravo, drži ga, Davide! Obori ga! Roman, Roman! Drži, bre! Alo, Roman se okreće nešto u glavu. Odi. Koga još jedan od kornera može biti? Blokiraj bre! Ajde Mito! Ko protiv KG? Thank you.
Baci bulet, lepo! Thank you.
Ajmo, di! Šta, tekla? Ajmo, di! Dobro, na te sve.
Ne, ali što je samo kutno? Vraćaj se! A juče smo... Juče je opsala, pa puta, prepuđa. Evo ti kažem samo da ta sranja, tako, kad ću izpričati prvo. Ok, ja sad znam. A vrati, to su izgovori. Dok ne više. Ajde, ajde, ajde. Ajde! Ajde napad! Ajde, Danilo! Ajde! Gas! Gas! Gas!
Vodi! Thank you.
Ajmo di!
Rekao mi je da bi ovdje primao sekoj. Snimaj zabune, snimaj ovo zabune! Dobro, mi ste dobro. Morao sam ovom glas. Thank you.
Blokiraj! Ajde, ajde! Ajde! Blokiraj! Oh, boy.
Dragi prijatelji, evo posle dve utakmice naše reprezentacije, jedna u Švedskoj, jedna u Donjoj Trnavi kod Kragujevca, jedna pobjeda, jedan poraz i sad se polako vraćamo takmičenju mlađih kategorija. Ovde danas na Bežanijskoj kosi SBB Vukovi, Mihajlo Stefanović, trener, glavni trener Vukova, komentator, bivši igrač, ne znam ja više šta sve.
i Srđan Aleksandrović, trener Orlova, bivši igrač Plavih Zmajeva. Da. Srđane, dobra utakmica bila danas. Pa, fizički zahtjevna, da. Ali vidim da si bio oštar prema igračima, nisi bio baš zadovoljan. Pa nisam zadovoljan, jer napad je katastrofa bio. Znači, sve što smo radili zadnjih 2-3 treninga, ništa nije funkcionisalo. Niti trčanje inside, niti trčanje outside. Eventualno neki bubble je prošao i neki jet i to je to. Mihajlo, Vukovi već sezonu 2-3 ozbiljno rade sa mlađim kategorijama. Gledaj, mi ozbiljno radimo s mlađim kategorijama, ali ono, imamo verovatno slične probleme koji su i drugi. I dalje su ti momci koji ono, dođu na trening, ne dođu na trening. Imali smo dve nedelje pre ove utakmice, jedne nedelje jedna ekipa, druge nedelje druga ekipa. I onda dođe prvo poluvreme i niko ne zna šta radi. I to ono što Srki kaže, ne može da radi trčanje jer niko ne zna se postave. Imali smo 65 yardi kazne. To nije nešto što mi učimo. Znači mi učimo disciplinovani, a ne traljavi fudbal. I ono, to je nešto što mi moramo da poradimo. Momci su svesni da nisu bili na treninzima, svesni su da su pravili greške, zato su imali ovu malu nagradu na kraju. Ali opet, odgovor ekipe u drugom poluvremenu meni govori da to može da ide u boljem smeru. Tražili smo od njih fizikalni fudbal bez greške u nastavku i oni su nam to dali. Sad, znaš, mogu ja uvek da tražim neku manu, ali generalno isporučili su ono što smo tražili. I opet, odgovaralo nam je što oni nisu bili u dobrom ofanzivnom ritmu. Jer da su oni dali jedan touchdown, verujem da bi bilo malo frke i panike. Ovako, nakon što smo mi dali drugi, to je onda već dva poseda i bilo je malo lakše. Da, ono što je dobro sa tribina, čisto moj utisak sa tribina, momci imaju jako veliku želju i stvarno su posvećeni ovome. S obzirom da znamo kakva je naša liga, da klubovi otkazuju utakmice, dolaze sa 10-15 igrača, ovo je lepo da se vidi. Pa gledaj, lepo je, koliko ima timova u juniorskoj? 5. Kako su se oni skupili? Evo, Srki će bolje da kaže. Kako su skupili ove igrače, njih ima više, ali skupili su se tri ekipe uz pomoć štapa i kanapa, znaš, nije to dobro. Mislim, momci imaju želju, ja poštujem želju, svaka čast i drago mi je, bre, da imamo juniore da igraju ovo. Jer, ono, tako opstaje sport u ovoj zemlji. Da, pre svega to hoću da pohvalim. Imamo par momaka koji su u prvom timu, oni imaju par momaka koji su u prvom timu, imamo tu reprezentativce, seniorske reprezentativce i mi i oni. Ali, da bi to bilo bolje, treba nam kvantitet, treba nam još, razumeš, treba nam još i na šta, nije samo nam treba broj koji dođe i blej, nego nam treba želja i treba neko da hoće da radi. I zašto smo mi malo strogi prema njima, zašto smo besni ovde i vičemo sa sidelinea da gubimo glas, svi treneri, koji god je tim, svi to radimo. To je zato što je njihov moment koncentracije, razumeš, kao zlatna ribica. Za moj ukus nikad nije strogo bolje i oštro nego potpuni haos, tako da je to uvek bolje. Ali Srđane, videli smo danas da ovde ima igrača iz više klubova. Sklopili ste, ali dobra ekipa. Sklopili smo gro ekipe iz Orlova. Došlo je 7-8 momaka iz Zmajeva, došlo je 4-5 momaka iz Novog Sada i Inđije kao jedan klub. I imam par momaka iz Pančeva, ajde, oni su bili što u Novom Sadu, što u Zmajevima, tako da smo sklopili manje više tri ekipe. Ali to je dobro i za njih, verovatno neki klubovi ne bi mogli da... Pa zbog toga smo to i uradili, jer nema ni jedna ekipa, nema dovoljno igrača da napravi juniorski pogon, onda smo sklopili tri ekipe u jednu. Što je nekako, da kažem, i logično, napravili smo tu neku saradnju, mislim, Zmajevi i Novi Sad odavno imaju saradnju, mislim, prijateljski je klub, plus Orlovi, što sam ja sad tu, tako je napravljeno. Kakav je raspored sad događaja, šta nas očekuje sada? Ja mislim da mi imamo sledeći vikend, imamo protiv Jagodine. Jeste, protiv Jagodine. Mi igramo protiv Kragujevca i ono, to je poslednje kolo, to je to. Posle toga ide play-off. Nas jedna pobjeda mislim da vodi na četvrto mesto, ulazak u play-off, idemo na prvog. Šta nam Bog da? U svakom slučaju, kad znamo kakva je liga, ovo je dobro da se vidi. Ne, ovo je super, samo problem što klinci ne znaju fudbal. Ja moram njima da objašnjam šta je inside zona, šta je outside zona. Misliš da je to možda generacijski problem? Generacijski problem što on kaže, pamćenje mi ovako kao zlatna ribica. I nije samo to. Znaš, jedan trening smo ih pitali ko gleda NFL. Znaš ko gleda NFL? Ne zainteresovani su totalno. Trojica, četvorica. A mi ih imamo preko 20 i oni ih imaju preko 20. Ja verujem da je isto priča. Ja verujem, znaš šta, kad smo mi bili mladi, mi kad smo gledali NFL, mi sednemo po nas 10. E, razumeš, i gledali se ne jedna utakmica, nego prva, druga i treća. Ide se na faks i radi se šta god, znači, bilo je razno raznih priča, gledale su se, sve utakmice su se gledali. E, razumeš, i ti nećeš biti bolji ako ne vidiš profesionalce kako rade. Ja ne znam šta oni gledaju, ne znam kako gube vreme. Sigurno akcije ne gledaju jer da ih gledaju znali bi, ja razumeš. Niti gledaju NFL, niti gledaju college,
da li možda gledaju ovo što odu po Beogradu, oni sigurno ne putuju u drugi grad, nego po Beogradu ako si igra nešto, oni odu i pogledaju, ali to definitivno nije dovoljno, razumeš, i ti ne možeš da ih učiš nešto, oni su tabula rasa, ti krećeš od nule s njima, a već su juniori, to bi već trebalo da bude za prvi tim, kapiraš? I to je meni najveći problem, a koliko vidim, i tebi, brate, i svima nama. Ja imam problem što su ljudi nezainteresovani. Govoriš im nešto, oni odrade jedan po drugi put, pet puta će da sledeći pogreše, tako da to je... To je i moj stav isto, da možda neki uspesi reprezentacije ne odaju pravo stanje. Ovo je pravo stanje i liga naša. Sad ne bi da budem grub, problem je što nemaju u srednjim školama prvenstveno sport kao sport. Misliš na fizičko vaspitanje? Fizičko vaspitanje, bilo koji sport. Mi smo ranije osnovno imali Ligu budućih šampiona, igrali fudbal, košarku, odbojku, znam ikse šta smo sve radili. Išli smo u istu školu, smo išli. Isti nastavnici su, ne, mislim, predavali u Ćopiću, ili tako? Ne, nisam ja bio. A nisi bio u Ćopiću, evo, okej, izvini. Ja sam došao posle, ali sam trenirao malo u Ćopiću. Uglavnom, to je problem. Školski sport, pa tek onda ostalo. Mihajlo, možda nisi uspeo da pogledaš, skoro sam pravio neke vide sa Jimmyem, sa Ilijom, Buffalo Billsi, kod njih su favoriti za šampiona. Vrlo moguće. Ti kao sportski komentator možda imaš bolju neku informaciju. Pa gledaj, to nikad ne možeš da kažeš. Ko je favorit broj 1 u AFC, u Buffalo, u NFC, u Fila, mislim, ali sve će se videti u play-off. Znaš, dobili su Chiefs ovako u regularnom delu, okej, igraće oni u play-off. To deluju kao dva najozbiljnija tima, ovamo Fila i ko zna ko. Trenutno, znaš šta, ako se tralja futbol igra u NFL-u, misliš, šta mi ovde pričamo za decu koje imaju 3 dana treninga, bukvalno. Si vidio, svi profesionalci, većina ekipa na polovičnom skoru, posle 8 nedelja. Šta ti to govori, znači, ono, manje više, izgleda je od ove generacije, ja stvarno ne znam. Imaju oni taktiku, verujem ja o njih. Dobro, eto, to je bilo sa Bežanijske kose, nastavljamo i dalje da pratimo ove omladinske lige, a i pratit ćemo Mihajlo komentariše utakmice, pa ćemo vidjeti kolika je njegova prognoza bila. Kaži mi samo, je li NFL ostaje na sport klubu? Ne. To je neka vest koja je stvarno nevjerovatna. Ovo ti je ispod ruke, informacija, ali nema šta, mislim, to se priča već dugo, mislim, sport klub polako ali sigurno gubi premium lige. Znači, definitivno država stavlja svoju šapu na sve. Dobro. Da. U kojoj državi živimo? Na mene neće sigurno, tako da. To su neke teme o kojima ne bih da pričam, ali znaš šta? Dobro, nije možda sportska tema, ali znamo da je NFL za sport klub vezan godinama. Bitno je da će ovi momci koji treniraju američki futbol moći da gledaju američki futbol nekako. Znači, ovo je opet savremeno doba, ne treba ti nacionalna televizija da bi gledao sport, kupi Game Pass. Mislim, mogu da rade jedan mesec i da kupe za godinu dana. Mogu njih petorica da skupe i da podele Game Pass, znači to gde je, šta još je bolje, jer će imati analize i moći će malo da zađu u akcije, malo da razumeju ovaj sport izbliz, ako žele, ali ja koliko vidim nešto želje i ne. Ajde da ne dužimo dugo previše, samo da nam još Srđan kaže kako je bilo putovanje do Švedske kombije. Znamo da su igrači išli avionom, a Srđan i s kim si bio? Išao sam sa Mihajlom Žitnikom, on je... Putovali ste kombijem, razlog je bio da vozite opremu. Pa vozili smo opremu, vozili smo torbe od igrača, od trenera. Koliko je trajalo to putovanje? Tamo smo putovali 46 sati, nazad 36. Jer smo bili na granici zadržani, jedno 6 sat, 5 sati. I trajekt je trajalo 5 sati. I trajekt smo imali, da, ali smo prvi trajekt propustili, u stvari nije ga bilo. Pa smo išli jedno 200 km u Roštok. Pa smo prespavali na trajektu i onda još 650 km do Rebra. To putovanje i ta utakmica iz svih uglova je bila stvarno neobična. Ajde, završamo polako. Sa naše strane, jako čudno. Trenutno nam kameru drži Aleksandar Bogdanović Coka, po nekima čak i MVP protiv Švajcaraca, ali dobro, možda drugom prilikom. Coko, hvala ti što si bio kamerman, a vi se vidimo u sledećem videu.